I ćao svima ljudi, evo nas u novom klipu, samo početku da kažem, ne znam koliko me dobro čujete, pošto možda neki može da pretpostave, a neki ne. Znači, zalepio sam kameru na, ovo kako se zove, na bicikli. I tu ćemo se voziti kroz selo, ovo se čuje škripanje, to je bila moja kočnica. Sada, nisam lepo uključio, ovo se kuma, nisam ispredio. Malo mutno je dole, pošto se te traka preko. Nešto sam tu zeznu stvari, ali dobro, vidi se. Sve lepo. Ne, koliko me čujete, pošto tu malo i dalje od bicikla, to jest od kamere. Ali, sve se lepo vidi. Mislim, koliko ja sada vidim ovako, sve se lepo vidi. Imamo tu neki krug, ali sam tu u školskom dvorištu. Školskom dvorištu. Idemo tamo, zeđemo na dole, put, idemo se malo provozamo. Neću sve snimati, a vidimo se kad izđemo dole na put. Evo ljudi, izlazimo na put, ovdje je sad neko blato, sam zapao. Inače moram i da vozim polako izbog kamere, izbog svega. Pošto ako malo potrim, možda... Telefon padne, sve na telefonom, možda padne telefon i sve. Izaš mi skok su skaka. Idemo dole do potoka. Evo, jer smo se sankali, nisam to snimao. Imali smo strašne ideje, ali nismo snimali. Pošto u sankali spustili smo se bukvalno samo jedno. To je do pola, nije bilo snega. Sneg nije bio, nismo mogli, sve se to. Bukvalno se sve otopio. Evo dole. Sve malo zvrdica i kamenje i sve. Kuće da si imamo gleda. Ako što je tamo šripanje, to je moja kočica. Ja sad neću išta pričati jer se spuštamo. Pošto je kočica škripi, mora je pod nadu. Ja sad da možda vidite. Eno je svinja. Vidite. Svinja. Ajmo da je koljemo. Evo, toki potok, ljudi moji. Samo polapijem da... Ovdje ćemo se vratiti, ljudi, pošto mi tamo ide neki ljudi ovo, da se ne bi čudali. Mislim, nije me sramota, ali neću ipak. Ajmo, mi izređemo gore. Vratit ćemo se posle. Ovi klip ne znam koliko će trajati. Tako da, izređemo gore. Ali je ovdje uz brzica. Jau, kuz. Prvoj brzini sam. Evo, možemo mi to. Još malo. Izašlo. Evo ga. Ovo će malo gasa. Oko snijega. Uplaši me kuće. Samo polako sada. Može malo kamer nekako tako. Od luta gore. A vidite ovo sada malo. Zbog sela tu trake vidi se. Malo vi to zanemariti. Ne obraćati pažnju na to. Idemo tu, pa ćemo krenuti jednu ulicu levo. Do dole. Da vidimo da li se može proći dole, pošto ima potok, da pokušamo da prođemo preko potoka. Vidimo tamo. Jedan poljski put. Tamo gdje su njivi. Pošto mi ja što zanima da vidim dole. Tako da idemo. Više ne idemo, možemo pravo, možemo i levo. Ali pravo je duži put. Ajme i kućić. Idemo ovdje gdje odbali. Tako da se idemo opet kada izađe put, pošto idemo bari ovo se. Evo nas ljudi, izašli smo opet na asfalt. Sad se nešto razmišljam da idem da pozovem druga, pošto mi je malo prije znao da se vozimo. Idem da pozovem njega, idemo da li će da se vozi opet još. Kada idemo dalje do Morave. Gledamo do Morave dole. Nije daleko. Ovo može kamera odskoči. Sad neće biti rupa. Mi se zadam do Morave. To je nekih možda 10 minuta. Meni sa bicikom. Sada ne znam tačno, ali... Vidit ću gledamo. Kad se idemo opet dole, kad idem do tog potoka, vidim da ne mogu da pregazim to uopće.
čujemo se kasnije, za sekundu. To je ona sekunda, meni to, boga mi, 3-4 minuta. Znamo ljudi polako, stižemo. Idu kola iza mene. Tako ću ovdje sad zapovjeriti klip u kola, prođu pa se čujemo. Evo nas ponovo. Kad kola prolaze, bre, prođi mi ja da ga boli se. Ovo je što? Ovo se vjerojatno prikriti, to je nešto, ne znam šta je. Šta radi ovi ljudi? Ne znam da li ja prođem ovdje. Nešto me je strah da prođem ovdje. Ajde, fukušu. Da šta bude, bude. Veliki ljudi. Moram držati kameru. Au, ljudi, šta je ovo? Nije veliko. I da, kamera mi je spala. Evo nas ljudi, dalje snijamo rukom. Pošto mi više nije sigurno, ova cijela ta traka se počela odlepljivati, onda više neću. Uspio sam barem da prođem kroz onaj potok, to mi je bio cilj. Evo tu bicikla, vidite. S tim sam ulepio, bukvalno cijela ta traka obično i sve se, bre, kako se zove. Pocepali to, onda mi je strava više. Ovdje izlazimo na glavan put. I 7 minuta klip. Levo, tam put za Trešnjevicu. Evo mi levo. I samo pravo sada pod Pungas. Polako. Vidite ovako bi to bilo. Vi ste sada vidjeli to tako sve, ali... Sada se radi. Ovo mi je prst preko, sad izvinjam se. Idemo polako. Ništa, ja ću ovdje završiti klipa ako ste uživali. Like, share i sub, mi se vidimo u sljedećem klipu. A do tada, samo prebacim prst, to jest ruku. A do tada, ostavite neki like, share i sub, možda već tako, ne sjećam se, zaboravio sam već. I mi se vidimo u sljedećem klipu. Od mene. Imate veliki, veliki pozdrav. Ajde još neki minut, čisto koliko.